Ma novu kasetu se je stavio, nije to na kaseta, nova kaseta, nego na navučio glavu. A, pa dobro. Jel da? No. Sasvim okej, ovaj sam gledala. Ciklus mojih crteža i slika koje se rade sa raznim plodovima, odnosno božanskim plodovima, znaš. Aha. I ima ih ovde, po potpuno neverovatnih, znaš, oblika sa tim posebnim košticama i peteljkama do ovih ovde, znaš, tih nekih rajskih plodova. Naravno, plodovi ovog velikog stabla, znaš, koji uvek vezujem za muški i ženski deo, sa svako drvo je vezano sa dva stabla, sa tim nekim svojim podelcima i vezano za porodično stablo, za taj neki način, onaj se sveti grn i sve što je u vezi toga nekako, taj ciklus o tim nekim mojim stablima koje sam ponu dole sa Kosova, odakle sam rodom, i onda je vjerojatno neka reminiscencija i nešto što me podsjeća na to što je oduzeto i maknuto iz nekih mojih razmišljanja i osjećaja, tako, odnosno sklonjeno na neki određen period dok se to, hvala Bogu, ne povrati i tako. A nekako materično još leži u tebi i u tvojoj glavi. Jeste, jednostavno, taj zavičaj, eto, toliko se smanio da može i u mojoj glavi da stane, znači, u srcu. I dok je tu, dobro je, ali se nadam da će kad sad to da iskoči iz mene, da zauzme mesto komu pripada. Ima li biblijskih motiva i tema? Naravno, pa ja sam prilično već to malo otrcano se kaže religijan čovjek, zaista, ali je moja preokupacija i taj deo. Zato i kažem taj Boži grm vezan za te neke nadnaravne i neke edenske vrtove i edenske bašte koje sa kojih ja crpem tu inspiraciju. Sve je pošlo od toga, od one čuvene Aristotele pretpostavke ko su umetnici, da su oni u stvari jedini sposobni ljudi da se sete prazavičaja svojih, da se sete onih redih vrata koje su mu dati. Postoji ste jedan umetnici, jedan seći prapostoji. Slikari kroz boje, muzičari kroz svoje uho i kroz te neke tonove. Pisi kroz jezik. Balet, da mome kroz pokret, književnici kroz reči, kroz te neke oblike, tako da ja imam od svega toga i muzike i reči, i često ti plodovi imaju oblik nekih reči, manje više, su to obično te neke čirilički znaci, evo ga ovde, žeslo, onda ima toga, ja to dosta koristim, evo ga čio, baš ono što je najkarakterističnije za našo azbuk. Kako ga je na reči? Skoro godinu dana radim edici, sada malo sam se izvršio pa mogu skoro dve slike godišnje da izbacim uz naravno da trebam i ostalih je to zadnju sliku koju sam radio upravo za ovaj zadnji parijski salon. Skoro 6 meseci sam radio na
na toj slici, to je prilike taj neki period. Uz ono običajan način rada koji svaki umetnik ima, da nešto postigne na slici, kasnije kad se sve to uradi, obiše se neke stvari kojima nisi zadovoljan, pa se ponovo doslikaju i to je ciklus koji malo rategne to vreme nastaje slike. Pa ima zaista, pogotovo neke slike koje su mi sada van zemlje, tako na tim raznim izložbama i one su rađene ponovo se, čak evo ova je, ne znam, pre možda jedno 15-ak godina urađena, ali sad ću ponovo da se vratim na nju i da nešto malo raščistim od ovih plodova i da poradim malo na slasti ovog voća i da ovaj... da poberem plodove ove godine, jer ova stabla na ovim slikama svaki 15 godina se oplođuju i daju plodove, tako da kad to poberem onda ću malo da poradim na ovom. Pa dobro, ubiranje plodova je bilo i u Parizu, a sada i u to... Da, sa godišnjih mojih aktivnosti i... Jedine su Veličković i... i to bude na bliski tom... zaživljavaju taj neki umetnički život u svetu. Prisutni na svetskoj sceni. I sve ono što je aktualno, što je prisutno, ti ljudi koji odabiraju te umetnike, tako prave to i otprilike 20, između 23 i 25 tih pravaca, gde svaki pravac predstavlja između 13 do 15 tih različitih umetnika iz celog sveta koji se bave tim pravcem. Tako da je to ta neka nova zadnjih 10 godina tendencija tog parizskog salona, što mislim da je dobra stvar zaista i da je to jedna od retkih prilika da možete da vidite i da kontrolišete, da budete informisani šta se to trenutno radi i šta je aktualno u svetu i da možete da vidite ko su ti predstavnici tih pravaca. Za vas možda se kaže da ste veliki slikar, ali možda se kaže isto da je od oca ostanuo ne sinu nego čerki. A možda se kaže i da je čerka veći slikar, ako nije već onda je više od vas. Možda pa jeste, zaista to mi je posebno zadovoljstvo zato što se držite neke porodične tradicije i što već sada vrlo, hvala Bogu, svojim sigurnim koracima korača ka tom svetu i osvaja takođe, a pogotovo što je upoznala sve ovaj, te značajne slikare koji su u svetu, jer ona će danas pričati o čemu se to radi i što obogaćuje taj svoj svet i svoj stvaralački svet i svet tih prijatelja koji je okružuju. Koliko je otac bio uzor, moguće sad da i čerka postane uzor ocu. Pa, je tako, da se dopunjujete? Sve je moguće i to je san svakog roditelja, naravno. A Vasilisa ima inače kraljevsko ime, je tako Vasilisa, da li i koliko je otac opredelio vašu sudbinu i vaš životni pravac? Pa ja imam tu neku priču koja jeste malo je duža. Tako što A vaša dužina je koliko centimetara, visina? 190. Dobro. Bez kose. ja sam, kao i svi mi, rasli naravno uz oca i uz ta njegova dela, međutim, kao mala, to sam onako, kao i što sad sestrina deca pokazuju interesovanje za sve to, i za slikanje, i za crtanje, i pisanje. Tako sam i ja, ali onako, mislim, skromnije nekako, pošto nas je malo više dece bilo, prvo troja, kasnije četvoro, tako da je možda i malo teže uočiti odmah koliko koje dete ima zanimanje za muziku, za pisanje, za slikarstvo i tako dalje. Ja sam rasla, znači, u sve to, ali sam malo kasnije ispoljila. Ja sam sa 25 godina upisala akademiju, prethodno management. I onda kad vi sa 25 godina uradite neki crtež koji je, a pre toga ne radite ništa na tom polju, jednostavno uskoči neku priču koja je u rangu mojih nekih kolega koji su prošli i
ovu srednju umetničku školu, ja sam završila gimnaziju i kad sam došla na akademiju, bila sam negde tamo u nekoj, na nekoj donjoj lestvici, znači kaskala sam za svojim, za svojim kolegama, međutim, posle godinu dana doživim to da zaista budem i uhvatim taj korak sa... Zato što imate krupan korak, rekao bi se. I to ovako i figurativno jeste bilo. I drago mi je da donekle su, ja mislim, ti geni, iako je moj profesor metodike Svetko Diljan bio opovrgavao sve to i govorio da talenat je ipak nešto što se stekne u samom razviću i u radu čoveka i umetnika. Ja sam imala, mislim, tu sreću da je meni to valjda u genima zapisano i da sam uspela da to razvijem u neki svoj svet, u neke, neka svoja platna, u crteže i u, eto, sad i već neku izlagačku aktivnost. Dobro, otac je na neki način, znači, genetski i prirodno predisponirao vašu yes. budućnost, ali ko je vaš uzor još pored oca, pogotovo recimo na međunarodnom planu, od strane slika? Pa ne mogu da kažem da imam nekog uzora u smislu, ako sad recimo pomenem neko ime i da sad vi sa tim imenom odmah imate neku sliku o tome s čime se taj umetnik bavi. Otac mi je dosta pomogao na tom nekom planu da mi jasno kaže i ukaže na neke stvari, da ja recimo ako krenem da se bavim nekom temom, pokušam da izvučem najbolje iz nje. On mi je pomogao da shvatim i umetnost i slikanje i crtanje kao treniranje. Znači sveo mi sve to na neku životnu filozofiju, da vi ne možete da uhvatite nešto, neku temu ili recimo neki medij i odmah prvi, drugi, treći, peti dan vi već onako sebe date tu 100%. Već da danima, danima, mesecima, godinama, znači stvarate i uvek nešto iznova radite. Imate jasan plan pred sobom da osmislite ono što vas interesuje, ono što je u vama, da to nekako ispoljavate, eto, kroz crteš, kroz sliku. Znači tu mi je dao neki i mogućnosti da krenemo da crtamo nešto pa da vidimo ko će to na realni način da prikaže. Tako da i to opet nekako održava i tu vašu crtačku aktivnost, a da opet nadograđuje i vaš duh i opet, ja kažem, tu neku takmičarsku crtu koju imamo tako i genetski i ovako. Znači, bukvalno jedno nadopunjavanje koje daje kvalitet više. Jest, u svakom slučaju. Ako nešto, nema veze da razgovarate, treba će mi to za pokrivanje. Jer u tekstu se da ide priča o ocu. On je znači napravio jedan fantastičan intervju sa Ljubom Popovićem. Znači, sprema knjigu o tim našim najznačajnim slikarima, znači, to je isto interesantno. Nekim drugom, po to neće moći da stane tu u tome. Znači, ali to je jedna od tih njenih aktivnosti, obzirom da je nadarena za pisanje, zato i da piše uporno i... Pa dobro, možda da kratko objasni. Da, tako se i rodila ta ideja, pošto je ono što smo s početka pričali, otac, žalosno je da se to svo prijateljstvo ne iskoristi na neki način, a ono što nama, ja po nekom mom mišljenju i po mišljenju oca, fali je, to je ta neka monografija srpskih slikara, znači da se, kao što su Crnogorci skoro prošli ili pretprošle godine izbacili svoju monografiju, ja već nekoliko godina radim na tome, da sva ta neka imena za početak ove starije ljude i stariju tu neku gardu, smestim u tu monografiju i da jednostavno iskoristim i moje, znači, posete njihovim ateljejima i izložbama i naša neka intimna druženja na kolonijama umetničkim, eto tako isto u stanu. Ko će biti sve zastupljeno, onako, ako se, ne pa morate sva imena, ali... Ja sam rekla da sam ovaj, uvek krenem tako na ta najteža neka solucija i najteža vrata koja se otvaraju su
onih krupnih imena, znači od Ljube Popovića, pa tako, znači Veličković, Tucović, Tikalo, Jale, da. Tako da sam ja uglavnom sam htela da i svaki put kada bi... Neki naš umetnički orijentisan, pa i supruga, znači prava jedna umetnička porodica u pravom smislu reči. Jeste, jeste, to je jedna umetnička porodica koja živi za umetnost, živi... Sin nije trenutno ovde, ali je po zanimanju... Ko? Sin. Da, da, on je završio unutrašnju arhitekturu. Dobro. I u tom smislu se usavršava i tako, ali ne može da se ne bavi i ovim našim stvarima koje zaista prve poradi crtački, to su neke detalje iz prirode i tako, i polako, malo, malo drugačijim korakom nego Vasilisa, ali i on osvaja. Imamo neku tu porodičnu... Supruga takođe, tako. Da, imamo neku porodičnu sentenciju koja je u par reči oslikava celu tu našu težnu ideju, to je ako žuriš, pobeći će ti ono što je sporo. I nekako po prirodi te naše porodice, onako sve se nešto docnije događa i ostvaruje i naravno svesni smo, evo, gledajući kroz neki prizmu svog ličnog sveta i tako nekako vaspitavamo svoju decu da ta neka upornost i predanost svom poslu je iznad svega prioritet i da će sve to kasnije da donese neke plodove, a da nikako nije prioritet, ne znam, neka pod znacima navoda slava ili ugled ili ne znam šta. To je potpuno periferna stvar, bitno je da ste potpuno okrenuti ka svom svetu, da ga ostvarujete, da ga istražujete i da tu živite svim srcem, svi dišete iz njega sav vazduh koji vam je na raspolaganju, a da sve ostalo samo po sebi će se naći na tom putu. Čudno je. Neko pričaš, super, baš lepo. Vidi kako je oko kadrirano. Vidi kako je oko kadrirano lepo. A, očeo. To je... To bi Nemci rekli detalj aut name. Detalj. Ugasila sam grizu da ne skreće daži. Znači, malo to pokaže. Super, to je kadrir. Samo tata će da vam pokaže, pošto ima još neka uđa. Imamo sve da stavimo. Ovdje razmo odnašli. To je maja, to je i pas kola. Ovo sve Dušan fotografiše za glasa. Dušan i evo ga Miša Filipovac. Njako tu lega. Dobre, evo sad radi ovo. Bože, Saša. Što sam primijenio njegu, duša simbolika. Ne znam. Pa ja i baš kada me pitaju, uglavnom se s ovim... Evo sad ću ponovo 3 godina Heksala do galerije. I ja ću da idem tamo jer će doći svi ovi poznati i ti kalori i tu. Mogu da vam donesem jednu moju veliku iz sobe? Mhm, može. Pravilo kajšić isto.
što mi je baš jedna od prvih. Možda krajem ove godine neki cilj tih velikih pitanja ću da izlažim. A kojim sportom se baviš? Pa bavila se ranije košarkom, igrala sam čak i prvu ligu našu. 96. i 7. kad je Paraćin bio u prvoj ligi. A pre toga je majka isto bila u klubu sa košarkašicama. Koja je već to godina bila? Prva liga. 73. 4. prvi put je Paraćinska košarka. O ne. Moramo na zavodu, kažu čovjek. Sve profiraju tog, kažu čovjek koji nije kazivanja. Takav je moj stil poezije, isto potpuno ovom stil. Pa to je ono što ti ja pričam, znaš, ovaj, kad sam, prvi put kad sam možem da čitam, da me to, kažu čovjek, ovaj, nije tako... Ovo su se... Parijske izložbe, sa ovih Grand Palais, znaš. Bez toga, znaš, Vlado, bez tih nekih, znaš, preporuka, tih nekih značajnih ljudi, to je bilo... A Vitezi smo opisu... Pa lepo, to stvarno, zaista... Vidjet ćeš ti u ovoj, kad budeš, u ovoj knjizi ima tih, to je ta novija jedna. Tako je Vasilisa počela, znaš, ovo ti govorim zato što i možeš da napraviš kad tako, znaš, pa do ovih ovde... Vitezovića i ne znam koga, znaš. Pa imam ja i... Neki krati... Imam Jevtušenka, intervju sa Jevtušenkom, kamerom. Ti kaži kad? Slobodno, slobodno. Radim. Da fingiramo malo, znaš, ovako... Eto. Magla, ali prvi obris, skoro samo jastrebac, kopaonik.
Par minuta nešto će da bude i tako. Gospodin Ivanoviću, niste samo vi, ćerka, sin, supruga, nego je umetnički sklon i umetnosti sklon i brat Toki Ivanović. Jeste, to Tomislav Toma Ivanović, također što se kaže umetnička duša, pored poezije, vrstan slikar i ono što je naravno njegova vokacija, on je znači, završio kompletno školovanje u inostranstvu, je u čuvenom filozofskom univerzitetu u Erlangenu, posle Heidelberga. Znači, čistu filozofiju. Jeste, čista filozofija i klasična filozofija i filologija. Kasnije je tamo magistrirao i završio doktorat, radio jedno vreme na fakultetu, ali obzirom da je malo ovako čovek temperamentnog duha, tada se treba bavio nekim drugim poslom. Ali ono što je za Srbiju vrlo interesantno, to je jedan od ljudi koji je jedan od naših najeminentnijih filozofa Branislava Petronijevića uspeo da uvrsti u svetsku enciklopediju filozofa. I preveo je njegovo najčuvenije delo Dvotomno načelo metafizike koje je objavio Biggs, to je pre neki 30. godina. Pa otprilike tako, pre možda 84. 5. 6. godine. On je preveo u originalu je to bilo principi metafizike, ali je Toma na kraju tog prevoda i objavio jednu svoju, jer je želeo da se izražava onim jezikom koji je i Brana govorio, pa je on na srpskom umjesto principi preveo kao načela metafizike. I to je kultna knjiga zaista za srpsku filozofiju. Kad su načela metafizike u pitanju, da kažemo da ste vi postavili načela karate sporta u Paraćinu, Šumadiji, Pomoravlju, rodonačelnici jedni od prvih trenera, majstora karatea, znači i sport, a Toki je bio u reprezentaciji Srbije u karateu. Jeste, to mu je bio... Jeste, Ilija Jorga bio njegov mentor i on je tada bio u toj onoj omladinskoj, kasnije juniorskoj, pa onda pred kraj i seniorskoj konkurenti, ali je posle svojim putem koji ga je pozvala filozofija otišao na studije i kasnije tamo. On i dan danas je aktivan i bavi se ovim sportom ovako. Pa i vi ste se bavili, bili ste i prvaci Šumade, Pomoravlja, u prvoj ligi, karate ligi ste se takmičili i tako dalje. Kasnije sam drugih uspeha. Jeste, kasnije sam ja nastavio svoju ovde, svoju karijeru sportiste, bio kasnije i u reprezentaciji u vreme kada je i Zoki Stajčić bio selektor, pa onda reprezentacija novinara, pa reprezentacija kasnije niže i Šumadije, Pomoravlja i tako, imali sam negde oko desetak tih zvaničnih. Dušan Dačić. U vreme kada je bio Dušan Dačić, Velibor Dimitrijević, Veba jeste, pa onda... Kasnije u reprezentaciji iz Bosne i Hercegovine bio je Vikić, pa još neki ne mogu... Kako to sve stopiti u jednu ličnost? Znači, pored vrhunskog sporta, sport zahteva mnogo treniranja, likovna umetnost, slikanje traži strahovito posvećenost, znači potpuno posvećenost. Kako uspevate da ujedinite sve, a pored toga ste i strasten lovac? Pa nekako kad pričam svoje deci tako, pa napomenem, prosto se čude, znate, današnji mladež žive jednim potpuno drugačijim životom. Kao što sam ja živeo svojim životom, bio sam potpuno predan pre svega svojoj umetnosti, a onda između ostalog sam se bavio sportom. Ali ono što je možda oslikavalo taj moj duh i taj moj
karakter i tu želju za drugim stvarima i neka ta sfera interesovanja bila zaista široka, da svakog dana sam radio pomalo od svačega. I onda kad prođe tako dugi niz godina, shvatite i onda se svi čude, pa kako si imao vremena? Zaista sam imao, pored toga što sam bio bibliotečki čovjek, ovako volio sam biblioteke i galerije, volio koncerte i nisam na nekog uludo trošio to neko svoje vreme koje sam imao, nego sam bio vrlo racionalan i izgleda u svoj duh sam u pravu stvar investirao. Imate li vi vreme na sebe? Picasso je govorio... neke van aktivnosti. Picasso je govorio jednu prelepu sentenciju kada su ga pitali kad sve to stiže da uradi. Jer navodno radi 26 sati dnevno, pa kaže kako 26 sati, pa 24 sata je to neki opseg vremena. Pa da, kaže, ali ja ustanem 2 sata ranije. Tako da sve se može kad se hoće, zaista, i evo i dan danas tako skoro nešto pričam sa svojim prijateljem i tako, pa naravno stiže ta neka vremenska distanca, se polako smanjuje i čovjek razmišlja o svemu tome, ali je zaista to interesantno da u životu nisam nikad popodne zaspao i odmarao, i pored onog aktivnog nekog sportskog života i tog napora koje imam tokom obilaska Azije i tih velikih kad je lov posredi, pošto se strastveni lovac, Kazahstan... Kad se vratim sa svojim prijateljima, tako svi u onoj odeći legnu, spavaju, tako ja jednostavno ne mogu to da istrpim. Ja sednem, izvadim svoj blokčić i onda beležim te neke svoje utiske sa tih nekih stvari, šta sam video, kako, koje sam ljude sreo i tako. I onda, eto, to je upravo to, možda ta neka racionalnost tog nekog svog vremena i to je usledilo tome da ta neka sveobuhvatnost svog nekog života se odražava i kroz umetnost, i kroz prozu, i kroz lov, i kroz muziku, i kroz mnoge te stvari koje me oplemenjuju i kojima sam potpuno predan. Da li crpete inspiraciju i motivaciju iz kapitalnih nagrada kao što ova na izložbi Grace Kelly Prince Renijea u Monaku? Da li ste ulovili nekog kapitalca u lovu? Pa jesam, obzirom da mi ove nagrade nisu iskreno ni toliko nešto važne, prijam i godim i tako, ali našto ne pridajem nešto toliko mnogo znači, osim kad mi otvaraju te neka vrata širom, pa onda to shvatam kao neku potporu. A naravno, šetajući i najlepše te neke svoje kapitalce sam u stvari upisao i mislim da je kapitalna stvar ti neke opise koje sam donao sa tih putovanja. A lična preokupacija kao lovca koji voli to su ovi kozorozi koje ja lovim na Pamir na skoro 4.500 metara nadmorske visine, na Altajske planine na 3.800 i tako, tu oni žive na tim velikim visinama i za mene to i kao sportista i kao čovek veliki izazov, jer uvek sam volao sebe da isprobavam tamo gde je neki napor nadljudski bio sposoban, da jednostavno se u tome ogledam. I mnogo puta zaista na tim putovanjima sam bio na ivici ono što se kaže života i smrti, boravio na jednoj litici skoro 6 sati dok nisu došli da me spasu od slobode i tako, ali je to neki prerogativ mog života. I onako boravite na litici života. Jeste, i onda taj neki konac o kome sam visio zaista kasnije u klupčam, tako donesem ovde za uspomenu, ali su ta ljubav prema tim kozorozima, prema tim visinama, prema tim ekstremnim naporima koje zahteva ta životinja i tako, to jedno posebno zadovoljstvo, jedna, mada naravno kad god sam u tim situacijama kažem nikad više, ovo je zadnji put, ali kad se čovjek malo odmori, kad jednostavno sve ta... Prorade druge božanske niti. Ako ste na toj litici bili i držali nekim božanskim nitima i opstali, možda neke božanske niti prorade dalje i vode vas na drugu stranu u životu. Jeste, upravo ste potpuno. Mislim da su ti anđeli koji me čuvaju i koji brinu o tom nekom mom životu i tako nekog uvek tu da me opomenu, da me upute na pravu stvar, a Bože moj, život je takav kakav jeste, od neke svoje sudbine čovjek ne može da utekne, ali ako ništa, bakar može da se vrati pa da je pođe u susret.
Evo, kad smo već kod toga, kod tih anđela, možda bi mogao da nosi naslov Anđeo na litici, vaš prvi roman, da otkrijemo našim gledocima, da pripremamo ti roman. Jeste, to je zaista, evo, imali ste prilike da pogledate, to su preko 70 nekih blokova tako koji su ispisani i sada konačno pokušavam da sve to, nadam se da ću do kraja godine već, obzirom da sam već u toku tog posla i da će Vasilica da mi pomogne, ona malo vičnija sa kompjuterom i tim ukucavanjem, ja sam čovek olovke i papira i nemam neku ljubav prema tim elektronskim uređajima, ali ona to vrsno radi i da jednostavno sada sve, sav taj tekst ubacujemo i ja onda već polako vršim neke ispravke na što se dopisao, na što, ali je to, nadam se za jednu godinu, dve, da će da se privrši kraju i da ta neki, te neki moji doživlje koji sam imao u svom nekom, biti opisani u tom romanu i on se zove za sada Osmeh od ptičijeg mleka. Rađeno je nešto po pitanju te renesanse i... Pod naslov Anđeo na litici. Jeste. I nadam se da će to uskoro da imate prilike da pročitate. Biće to interesantno jer Leonardom se bavim skoro 30 godina i gotovo nema stvari koje me... Ne znam, i skoro sam sa jednim svojim vrlo važnim prijateljem koga izuzetno cenim i volim, istoričar umetnosti, gospodinom Zdravkom Vučinićem, u jednoj likovnoj koleni vodio celovečernje razgovore i bilo mi je drago što sam mogao da mu iznesem neke stvari koje nije znao, a bit će nevjerovatno veliko otkriće za mnoge čitavce šta se sve događalo. Između ostalog, recimo, reći ću jedan podatak za koji malo ko ne zna. Vezu između Mona Lize i pokojnog predsjednika Amerike Johna Kennedyja, da su bili u rodbinskoj vezi, i to je, eto, tako jedan raritet, neverovatan, ali zaista istinit. Znači, ovo, faktički smo sve... Dobro, u romanu će biti još neki možda zanimljivi stvari iz života, možda počeci, kako to došlo, recimo, da vi odete na likovnu akademiju, pa ste predavali na likovnu akademiju u Kragujevcu, kako to izgledalo? Niste sanjali kad ste počinjeli da ćete biti i profesor od akademije? Pa, postoji jedna prethodna stvar koja je dosta značajna za moj život. Kada sam završio srednju umetničku školu, zadnja generacija, ona koja je trajala 5 godina, koliko je to trajalo u to vreme, u Peći, tamo gde sam ja i rođen, u Vitomirici, blizu Peći. Kada sam to završio, to školovanje, onda sam pokušao da upišem akademiju u Beogradu. Obzirom sam bio đak generacije, zaista i dobar učenik, i tako smatrao sam da ću to lako. Međutim, nisam mogao. I tek treće godine sam uspio da položim prijemni. Sada kad sam ja kasnije kao profesor fakulteta odabirao te na prijemnom ispitu ljude, onda mi jasno koliko je to težak i odgovoran posao. Zaista. A sam te godine se uplašio i kažem, pa ovo može da traje godinama da ja ne upisujem ništa. I onda ta moja ljubav, još tada sam već pisao dosta poezije i već pripremao neku svoju prvu zbirku, Nežni disač vazduha i tako, onda sam konkurisao na filološkom fakultetu za svetsku književnost. Pa sam onda čak i konkurisao za istoriju i umjetnosti. Sve to nekako, za ne daj Bože, da bilo šta nešto završim, da ne ostanem bez obrazovanja i tako to. A da to bude nešto što se voli? Jeste, a to nešto što volim, a sve to sam volao. I te godine se desi jedno čudo malo da ja budem primljen na svih 5 fakulteta, i na likovnoj, i na primenjenoj, i na filologiji, i na istoriji umetnosti, čak i na nekoj višoj pedagoškoj dole gde sam konkurisao. I onda se jedan prelep događaj koji zaista sa zadovoljstvom govorim. Tamo sam u Dečanima se družio, obzirom da sam odlazio stalno u tim manastirima i kopirao neke sveske i crto okoliš, i tako upoznao sam jednog prelepog prijatelja, đakona Milomira, i on mi smo vodili neke diskusije kao klinci, tako o Dostojevskom, o tom nekom pravoslavlju i tako, dosta sam stvari od njega naučio. I te godine ja njega sretem u sred Beograda, ja idem onako sam natmuren, neko mene, pogledam, Milomir iz Dečana, u onoj finoj rizi, on je već tada bio student teologije. I sednemo tu i
naravno pričamo o svemu i kaže, pa šta si uradio, šta studiraš? Pa kaže, Milomire, na 5 fakulteta sam primljen i sad to slatko zadovoljstvo, ne znam šta ću i kako ću. A on se misli i kaže, a koji je ono fakultet tamo do nas, ima neka, neki fakultet, vidim umetnike neke. Pa kažem, to je primenjeno. Zoki, idi tu, znaš, tu si bliži Bogu i patrijarhu. Ima, nije to sve slučajno. I zaista, to je presudilo ta, to neko naše druženje i to neko upućivanje na to da je to bliže Bogu, da je to, i ja jednostavno odem i upišem primjenjenu akademiju slikarstvo i pod njegovim nekom presijom i nekim Božim naštidom, kao da ga neko poslao da mi olakša neke muke šta da upisujem. I tako ste doneli dušu Kosova i postali duša Srbije. E, jeste, zaista. Sada, naravno, sve to malo sa nekom nostalgijom govorim o tome od kad je to sad u vlasti Arnauta i ovih ostalih, znate, ali nekako ta naša kolevka zaista i jeste tako, ta neka srpska još uvijek se njiše i eto, borimo se svim silama, to ne znam šta će biti u stvar viših sila, je li tako? S Božju pomoć. Ali ako ništa, naravno, s Božju pomoć, nikad se ne zna, sve je to jedna velika klackalica. Božja. Jeste. I onaj Rakićev dolap, znate, ko je gore. Znam jedan dolap, crn, glomazan, truo. Ali ne mogu nikad, nijednom Srbinu zaista da umanje tu ljubav iz srca i da otmu iz duše bilo šta, a mislim da je to ti znaš jer si i ti posvećivo dosta lepih pesama, mislim koliko se svećam celu jednu zbirku o Kosovu. Jeste i to je ono, ta rana neprebolnica je tako koja se ponovo vraćam i taj neki moj, uvijek sa ponosom kada čitam te kritike neke svoje o kojima mi pišu po van Srbije, tako pa kad pomenu tu neku gamu koju je jedno na svojim slikama, ta neka vizantijska, ne znam, sa onih freseka, pa se onda pomislim, zaista, pa nije to slučajno. Pa ja sam ceo život proveo uz te freske, uz te, pa te, ta loza Nemanjića, pa to je upravo sad ta loza u kojoj ja, ova moja sabla i ovi likovi, ovo... Te neprebolnice. Neprebolnice naše, zaista, pa to je to. Čovjek ne može da pobegne od tog nekog vazduha koji se nadisao, od tih planina koje je upio i to je jednostavno oči mimo svih nekih htenja pokupe, ubace u srce i onda jednostavno vam srce onim taktom diktira šta naša barka. To je možda duša, a možda i oči na duši. A možda duša ili kako... Oči na duši. Da, jeste, upravo ste. To je... Znači, opet je Kosovo nekako opet središte, Kosovo i Metohija, središte i dušište srpstva i dušište vaše stvaralaštvo. Jeste, to je jednostavno to i to, taj neki zavičaj, iako ja volim da kažem i pričam tamo po zapadu i tako kako sam stanovnik ove zemlje i tako to, u stvari u poteji okrenem se pa obrišem one suze koje niko ne vidi zaista osim mene, da sam slagao i da u stvari kad kažem pripadam celom kosmosu, da to nije tačno, nego je od onog k slova druga su slova u pitanju, naš od Kosova, ne kosmos i tako. Jednostavno, to je naš život i to je moj život i ja nikad ne bežim od toga, zaista pripadam tome i mnogo sam ponosan na to. Pogotovo što to mnoštvo stvari koje sam tamo upio, koje sam ponao na svojim plećima, još uvek traje. I vidim, osjećam nekako prolaze godine da se možda troše, ali za veliko čudo, ne da se troše, nego se još više uvećavaju, još više neko breme osjećam na svojim plećima, zaista. I mnogo sam radostan zbog svega toga što je to znak koliko je to bogatstvo svega tamo i oblika i tih planina i tog vazduha i te naše istorije i svega toga, koliko je svega toga da čovek to u svom malom životu ne može da potroši uopšte. A to ste preneli i taj kosovski kosmos na uopšte kosmos kao širi pojam, a to možda očiti nekog nošlanca koji je konkretno kako izgledao. Pa kad ste pomenuli Spielberga, ja sam 2000. godine učestvovao u jednom velikom projektu
velikom projektu koje je napravila nemačka vlada oblasti fantastike kroz film, književnost i poeziju. I zaista ne mogu da se ne pohvalim, tako da kažem da sam jedan od 35 slikara koji su ušli. Između ostalih Hieronimusa Boscha, Zorana Trojila, Gera, Alberta Dorfera, onda kasnije ovih rodonačelnika, tako od Munka, Salvadora Dalija, Kirika, I bio mi već čast da sam kružavam od studenta da pričam svoje bar pod znacima navodog kolega da sam već jedini živi slikara tamo koji je i sa prilike sam vidim i najbolj filma kad zrekao se spilja bio je tu filer i sam dan sam želi živano ovaj ovog fantastičnog Gorana Perovića zaista koga obožavam na kišpa jeste ja pa kišpa za Gorana reču negdima nametnuo tamo za tu sam upoznao jednog gospodina vlasnika i jednog od najčuvenijih časopisa za književnost Akcente, koji je pročitao, jer ja sam uz taj projekat svojih slika predao i jedan mali od jednog desetak strane ovog mog romana. I kad je on to pročitao, toliko bi oduševljen, traži da se upozna sa mnom. I kada se upozna, on je, pa znači, vi imate veliku sreću što ne pripadate nikakvim klanovima, ništa, nego pišete onako kako osjećate. I to je prava stvar. Ja ću da im to izdam. I to će se desiti, zato i sada žurim, jer me prilike svake druge godine dobijem na mail moj podcast, da ćete završavati kako. A imam i tu sreću što je snaga s tima jedan tih mlađih, najboljih germanista predaje na Kraljevskom univerzitetu u Tokiju. Sada je u Beču, trenutno i tako. Ona će to da mi prevede. Ne može niko to bolje od nje da uradi. I može da se desi zaista da to prvo pređe. S Božom pomoći biti u postavicu i da završim sa sportskim pozdravom. Zdravo. Lepo vreme, još uvijek je super sunce. Pa dobro, ja ti ste me raspolagali. Sad ću da vidim. Pa kako. To su nevjerovatne stvari sad koje su iza...